U Velikoj sali Skupštine opštine Smederevska Palanka danas je održano 7. zasedanje lokalnog parlamenta opštine Smederevska Palanka. Prisutno je bilo 42 od 49 odbornika koji su razmatrali 17 tačaka dnevnog reda. Najvažnija tačka je bila odluka o budžetu opštine Smederevska Palanka za narednu 2019. godinu, koja je usvojena većinom od 36 glasova za. Većinom glasova odbornika vladajuće koalicije okupljene oko Srpske napredne stranke usvojen je budžet opštine Smederevska Palanka koji je projektovan na 1.322.533.878 dinara. Naravno da je budžet projektovan na realnim osnovama, da je socijalni i investicioni. Ono što bih izdvojio u strukturi izvornih prihoda, najviše se očekuje od poreza na imovinu za više od 220 miliona dinara naplate. Da pojasnimo sugrađanima, preko 10 godina unazad porez na imovinu se nije na adekvatan način izmirivao. Mi planiramo u narednoj godini, u 2019. godini, da to izmirenje bude i više od 220 miliona, prosto iz razloga što pre svega moramo da imamo tu dužnost, da svoje obaveze izmirimo kao građani, a isto tako gledamo na sve načine da naš budžet napunimo. Što se tiče ostalih prihoda, ja bih tu izdvojio novčane kazne i oduzeta imovinska korist u iznosu od 20 miliona i 600.000 dinara. Naime, ovde se radi o programu Saveta za bezbednost saobraćaja na teritoriji opštine Smederevska Palanka, gde su uvećena sredstva i gde se očekuje prihod u narednoj godini za više od 20 miliona dinara. Šta to znači? Planirali smo budžetom za sledeću godinu da bezbednost saobraćaja na teritoriji čitave opštine podignemo na jedan mnogo veći nivo nego što je to danas. Želimo da ulažemo pre svega u infrastrukturu i u zone oko preškolskih ustanova, oko škola. Izgradit ćemo i uložit ćemo u nove sisteme videonadzora, nove sisteme koji će prepoznavati registarske oznake tablica, tako da planiramo, kažem, u 2019. godini jedno mnogo ozbiljniji pristup obezbeđenju naših sugrađana na teritoriji čitave opštine. Ranijih godina Smederevska Palanka se suočavala sa velikim problemima sa vodosnabdevanjem, a ove godine prvi put su naši sugrađani imali uredno vodosnabdevanje koje nije podrazumevalo restrikcije. Budžetom opštine za 2019. godinu planirana su značajna sredstva za nove investicije u javno-komunalno preduzeće Vodovod. Evo, prvo ćemo krenuti od onog što je sigurno najznačajnije i za nas kao predstavnike lokalne samouprave, a i za građane Smederevske Palanke, je sigurno jedan mnogo drugačiji pristup rešavanja problema vodosnabdevanja na teritoriji opštine Smederevska Palanka. U 2018. godini videli ste razliku i videli ste da može. Može kada se u dogovoru sa vladom Republike Srbije obezbede sredstva, kada se sredstva namenski utroše. Mi smo to uradili, ja sam danas i na Skupštini rekao da je vlada Republike Srbije u nekoliko navrata pomagala opštini Smederevska Palanka u 2018. godini. Veoma smo zahvalni na pomoći koju su činili i koju čine za našu Palanku. Mi smo sredstva iskoristili na pravi način, osvrnuli smo se iza sebe s obzirom da su dugovanja preuzeta, da su dugovanja iz prošlosti ogromna. Ono što je za nas bilo najvitalnije i sigurno i za kompletno stanovništvo našeg grada je uredno vodosnabdevanje. Uspeli smo u tome, uložili smo preko 80 miliona dinara u vodosnabdevanje u 2018. godini, što nije bio slučaj sigurno decenijama unazad. Ono što smo planirali za sledeću godinu i što sam danas i izneo kao naš zadatak u sledećoj godini, u 2019. godini, su izdvojena sredstva za vodovod. Za preko 20 miliona dinara uložit ćemo u kopanje 3 nova bunara, već kako vremenske prilike budu omogućile, nadam se s proleća, krećemo i siguran sam da ćemo do leta iduće godine, Bože zdravlja naravno, Smederevskoj Palanci obezbediti još jednu veću sigurnost u vodosnabdevanju nego što je to do sad imala.
Budžet opštine Smederevska Palanka u iznosu od milijardu i nešto više od 300 miliona dinara je planiran na realnim osnovama, a značajna stavka su investicije u putnu infrastrukturu za koje je ovim budžetom izdvojeno više od 150 miliona dinara. Nikada više sredstava nije odvojeno nego budžetom za 2019. godinu za sređivanje i za uređivanje putne infrastrukture na teritoriji opštine Smederevska Palanka. Mi smo opredelili budžetom za 2019. godinu preko 150 miliona dinara. To je nešto što smo dužni da odradimo, to je nešto što će nama dati i obezbediti potencijalne investitori na teritoriji opštine Smederevska Palanka. Znate i sami u kakvom nam je stanju putna infrastruktura, razorena je jednostavno, ove godine smo se potrudili koliko smo bili u mogućnosti da to sredimo, ali ovo je pravi način i pravi pristup rešavanja problema, a to je ulaganje u putnu infrastrukturu. Preko 150 miliona dinara uložit će se sledeće godine, tu mislim i na sela naravno i dajem akcenat što se tiče naših sela i prigradskih naselja, takođe ćemo raditi saobraćajnice po gradu, takođe ćemo raditi trotoare, radit ćemo sve ono što u protekli godina nismo uspeli ili jednostavno nisu hteli da rade na taj način. Mi moramo da budemo u službi građana i opet se vraćam na to da nikada veća sredstva nisu izdvojena nego budžetom za sledeću godinu u iznosu od 150 miliona dinara. Ono što ste primetili i vi, da smo izdvojili preko 40 miliona dinara samo za projekte za iduću godinu. Opština Smederevska Palanka nekoliko godina unazad kaska za našim susednim opštinama, nismo imali adekvatna rešenja, država je imala sredstava, država je imala para, opštine oko nas su dobijale novac iz projekata, mi smo jednostavno u tom delu bili nekako u nekom zapećku iz prostog razloga što se na adekvatan način nije opredeljivalo sredstava za izradu projekata. Kada imate projekat, imate i novca. Znači, država je toliko otvorena i država toliko podstiče lokalne samouprave i gradove, ali naravno to ne može da bude samo po usmenom dogovoru, to sve mora da bude na papiru, a ti papiri se realizuju kroz projekte. Znači, odvojili smo preko 40 miliona dinara za projekte u iduću godinu. Ako me pitate koji su to projekti, sve što Palanci fali, sve ćemo pokušati u narednoj godini kroz projekte da obezbedimo. Odbornici su usvojili i predlog statuta opštine Smederevska Palanka, koji će biti prosleđen nadležnom ministarstvu na davanje saglasnosti, zatim predlog kadrovskog plana opštinske uprave koji se donosi istovremeno sa odlukom o budžetu, kao i odluke o promjeni osnivačkog akta, izmene i dopune statuta, pravilnika o radu, JKP, opštinska groblja. Dopunom dnevnog reda predviđena su i usvojena rešenja o davanju saglasnosti na program korišćenja subvencija iz budžeta opštine Smederevska Palanka za 2019. godinu za javno-komunalno preduzeće Vodovod, javno-komunalno preduzeće Opštinska groblja, javno preduzeće Palanka razvoj, javno preduzeće Palanka i javno preduzeće Morava iz Velike Plane. Svoj komentar na tok sednice i odluke koje su odbornici doneli na ovom zasedanju dao je i predsednik Skupštine opštine Smederevska Palanka. Okusnica cele današnje sednice bio budžet. Budžet je naša obaveza i to se naravno obavlja svake godine i naravno da je neophodno da u odgovarajućim rokovima koje je Republika propisala i koje smo mi dužni da poštujemo, potrebno i neophodno doneti budžet. Pored toga, čuli ste i iz obrazloženja gospodina Vučena, kraćeg da kažem osvrta na budžet, na šta se on odnosi, kako je koncipiran. Mislim da je ovo jedan od možda najozbiljnije, u zadnje vreme najozbiljnije urađenih budžeta, znajući na bazi svog skromnog učešća u izradi njegovoj i na bazi toga koliko je ljudi učestvovalo u tome i šta je sve uzimano u obzir, da je, kažem, vrlo, vrlo ozbiljno koncipiran budžet, jer od njega zavisi i poslovanje cele lokalne samouprave u idućoj godini. Ostale tačke, kao što ste imali prilike da čujete, su manje više bile vezane za taj budžet ili su bila zakonska obaveza naša da zajedno sa budžetom ih usvojimo, ili su se odnosile na neke stavke u budžetu, tako da je i njih bilo neophodno usvojiti.
Na ovom zasedanju donet je i program mera za izmirivanje obaveza opštine Smederevska Palanka i subjekata čiji je osnivač opština prema javnom preduzeću Elektroprivreda Srbije, a takođe izvršene su kadrovske promene u opštinskom štabu za vanredne situacije i upravnom odboru Palanačkog doma zdravlja. Sedma sednica opštine Smederevska Palanka trajala je nešto više od jednog sata i završena je u 11 časova i 12 minuta. Konstatujem da je sednica završena u 11 i 12 minuta.